Naš sledeći gost ima 23 godine i za samo 5 godina, koliko se bavi biznisom, postao je jedan od najpoznatijih dropshippera u Srbiji. Osnivač je Dropshipping Balkan grupe na Facebooku. Direktor i suvlasnik Webiza, suvlasnik DNK testa i suvlasnik platforme Winner Picker. Takođe, ima svoj online kurs o dropshippingu. On je osoba na koju ćete verovatno prvo pomisliti kada čujete reč dropshipping. Aleksandar Stanić. Aleksandar, dobrodošao. Hvala. Ja se nadam da sam ono najvažnije rekla o tebi, ako imaš nešto da dodaš. Pa to je u suštini to. Eto, ta grupa na Facebooku broji 26.000 ljudi već i prva je tog tipa na, pa mislim, na Balkanu čak. A sad je vodeća. Sad da krenemo, ajde onda. Verujem da većina ljudi zna, ali možeš li ukratko da nam kažeš šta je zapravo dropshipping? Da, pa dropshipping je najjednostavnije rečeno preprodaja ili posredništvo u prodaji. Znači, mi smo posrednici, nemamo lager, nemamo magazine, skladištima tu robu, prosleđujemo je direktno najčešće iz Kine, širom sveta. Znači, nismo limitirani, ceo svet nam je tržište i mi možemo da biramo, odnosno tražimo pravo tržište za neku robu koju smo mi odabrali, neki proizvod. Tako da, u zavisnosti od proizvoda, tako biramo tržište. Ali nismo, kažem, limitirani ni na jedno. A kada si prvi put čuo za dropshipping i kada si uopšte počeo da se baviš tim? Pa ja sam prvo krenuo kroz affiliate marketing, odnosno prodaja tuđih proizvoda i onda dobijete neki x procenat za to što prodate. I onda sam i umeđu vremenu čuo za dropshipping i nekako mi se više svidelo, više išlo uz mene, uz moj način razmišljanja, uz moj karakter i neke navike. Tako da onda sam se posvetio i, to jest, ja sam prvi potpunosti posvećen affiliate marketingu, jednostavno samo sam se probudio i odbacio jednu sigurnu zaradu koju sam tada imao. Nisam radio gotovo ništa tada, odnosno nisam imao nikakvih obaveza, imao sam fiksnu zaradu i sam se probudio i rekao ne, ja prestajem s ovim. I prebacio sam se u potpunosti na dropshipping i isplatilo se. Možeš li da nam ukratko ispričaš i o svom karijernom putu i čime si se bavio pre dropshippinga? Pa svašta nešto sam na internetu isprobavao, baš svašta, onako i časom redom. To je krenulo sa how to make money online, bukvalno ukucaš to na Google i onda prođeš sve redom i sve one prevare i ne znam kroz šta sam sve morao da prolazim, jer jednostavno nisam imao koga da pitam, nisam imao od koga da naučim, da vidim kako se to zapravo radi i onda sam sam pravio taj neki svoj put, koji baš nije bio utaban, skoro suprotno, i naletao sam na prvu legitiman tip biznisa, je taj affiliate marketing. Znači, mi smo pisali artikli na poslovni partner iz Kalifornije, kojeg sam upoznao na jednom forumu. Pravili smo sajtove za bazene, odnosno za oprema za bazene i recimo, ne znam, 10 najboljih robota koji čiste, mislim, ne onih pravih robota, nego robota koji čiste bazen. Ne znam, 10 najboljih tih robota, neko to ukuca, nađe nas na naš artikl i mi prezentujemo 10 tih proizvoda sa Amazona i na Amazonu ljudi, mi ih prosledimo na Amazon kada odaberu neki od tih 10 i ako kupe nešto mi dobijemo, na primjer, 5%. I jako je bitan taj period jer sam onda shvatio šta znači automatizacija i skalabilnost. Konkretno, automatizacija znači da vi možete, da vi niste fiksirani, odnosno ne morate da radite, da menjate vaše vrijeme za novac. Odnosno, ok, ja sam napisao jedan artikal i taj artikal će praviti 5 dolara dnevno. On će praviti sutra i prekosutra i nakon 5 dana i nakon 100 dana, a ja sutra već mogu da napišem drugi artikl. I ovaj ni prvi ni drugi više ne zahtevaju moje vreme, niti kakvo održavanje, ili ako zadržavate, to je minimalno, gotovo nepostojeće. U prevodu vi pravite novac dok spavate. I onda ja kada sam to osetio, kada sam vidio kako to funkcioniše, bukvalno mi je sve ostalo postalo besmisleno i shvatio sam da hoću tome da se posvetim u potpunosti i da vidim dokle mogu da izguram tu priču. Druga prednost takvih biznisa, pogotovo oni su pretežno online, je ta skalabilnost, odnosno vi ste napisali jedan artikal, on pravi, kažem, skroz sam dao cifru za primjer, 5 dolara, a vi ćete nakon 100 dana imati 100 artikala, to više nije 5 dolara, to je sad već 500 dolara, a vi ne radite ništa više, vi dalje pišete jedan artikal dnevno, vi praktično skalirate danima, mesecima, godinama, gde ćete vi nakon par godina izgraditi imperiju i tako je. Počeo sam sa tom nekom, s tim nekim ciljem i ostvario sam. E sad, pomenuo si internet prevaru. Da li smatraš, sa tvoje tačke gledišta, da je dropshipping prevara? Ne, mislim, niko te ljude ne tera da to kupe, nijedan proizvod. Znači, svako kupi proizvod koji želi i koji misli da vredi onoliko koliko vredi. Znači, kao i sa bilo kojim drugim proizvodom.
Takođe, mislim da je, ovo je sad recimo možda i subjektivno donekle, ali ono što je sigurno najjači argument je povrat novca, odnosno mi ne smemo da imamo više od jedne žalbe, odnosno jedna mušterija koja je nezadovoljna na 100 prodatih proizvoda, nama će biti ukinuta mogućnost primanja novca. Tako da to je, mislim, ne možete vi raditi prevaru sa 99% zadovoljnih mušterija, definitivno. Razumem. A pre nego što te budem pitala dalje o samom dropshippingu, ljudi koji te prate i koji su te slušali znaju verovatno da si napustio fakultet. Pa, da, možeš li da nam kažeš eto nešto više o toj priči, koji je fakultet u pitanju i kako je tvoja okolina, porodica i društvo, kako su reagovali na to? Da, pa dobro, nikad mi nije to bilo toliko bitno, ne mislim na fakultet, nego na reakcije ljudi okolo, jer je specifična sredina u kojoj sam odrastao, to je manji grad ili srednji grad možda za Srbiju. Tako da nisam imao mnogo ljudi od kojih bih mogao da čujem nešto pametno i nešto da naučim. I kažem, obično šta god sam hteo nadprosečno da uradim, morao sam da tražim neke druge izvore, da tražim neke mentore, da bukvalno jurim za nekim ljudima od kojih bih mogao nešto da naučim. Na fakultetu verujem da ima svašta pametno da se nauči, ali ne baš na svakom fakultetu i to je sad jedan veliki spektar na kojem se ti fakulteti nalaze. Ja sam krenuo sa DIF-om, i mislio sam ono, to će biti neka laganica, ja ću to sada uradim prijemni, pripremit ću se. Međutim, nisam upao na budžet, plus on je u drugom gradu, u Novom Sadu je. I onda bih morao i da putujem, kad sam sabrao sve troškove, rate, bukvalno sam došao u kuću i rekao, ja ne mogu ovo da finansijski ispratim. Mislim, moja majka bi morala sve da plaća, ne znam od čega bi ona mogla da živi. Svi ti troškovi su veći od njene plate, njenih primanja, odnosno naših primanja u tom momentu. Zatim sam odabrao B opciju, odnosno fakultetu u Zrenjaninu i tu sam bio možda nekih 15 dana, dve nedelje. Kada sam zapravo napravio tu prvu prodavnicu i proslavio se s tim nekim prvim proizvodom i prvom reklamom i shvatio sam da je posle toga sve postalo besmisleno, jer mislim da ima smisla napustiti fakultet ako znaš šta radiš, ako znaš gde ćeš, ne da ga napustiš jer eto napustio sam ga, dosadno mi je ili smara me i to, idem kući. Kao što mnogi idu na fakultet samo da bi mogli, eto dođu kući, ja pokažu taj indeks i kao ja radim nešto u životu, imaš oči drugima, zapravo samo sebi štete. Iako je mali broj onih koji imaju zaista neki dalek cilj koji zahteva znanje i tu diplomu. Tako da ako znate šta ćete, vama fakultet nije neophodan, ali ukoliko to nešto što vi želite svakako zahteva, taj fakultet definitivno trebate da idete na isti. Koji je bio prvi proizvod koji si prodao i koliko si okvirno mogao da zaradiš od njega u tom trenutku? Da, pa krenuo sam sa par stotina evra, bukvalno imao sam, mislim, bukvalno celo porodica imala možda 500 evra ušteđevine, tada i kada sam hteo da odvojim 100 evra, do duše mojih, majka reagovala kao, ok, ti znaš šta radiš, ja se o to ne razumem, ali verujem u tebe i to je meni mnogo pomoglo, jer vidim da je to jako redak slučaj, to je baš retkost da te podrži roditelj, pogotovo u nečemu što ne razume. Znači, mora imati potpuno poverenje u tebe. Tu duša valjda to poverenje treba da se zasluži tokom nekog prethodnog perioda. Tada sam uložio, kažem, 100 evra, proizvod je bila crna maska za mitisere, već opšte poznata, znači pričao sam o njoj 1000 puta, ali to je jedna tako dobra priča. Meni i dalje nestvarna, i ti momenti su mi bili totalno filmski, gde sam ja proizvod od 3 dolara prodavao za 30. I prodao sam 1000 tih proizvoda za, pa ne znam, dve nedelje možda otprilike, sad je već prošlo 4-5 godina, već se ni ne sećam. Ali uzeo sam, ne znam, 10-20 hiljada evra, a do tada sam imao par stotina u ušteđevini. Meni se tu totalno život promenio. Ne samo financijski, već i način razmišljanja, jer vi kao neko ko je neiskusan sa tom količinom novca u tim godinama, svašta nešto naučite usput i kako te novac treba da se troši i kako treba da se čuva, na šta treba da se obrati pažnja, gde da se ulože, kako da se ulože i tako dalje. Tako da to mi je, mislim, bio možda i najveći test. Pomenuo si crnu masku kao prvi proizvod, taman da se nadovežem sledećim pitanjem, a to je kako uopšte funkcioniše sam proces u dropshippingu, odnosno kako funkcioniše proces biranja proizvoda i kako ti znaš koji proizvod tačno da izabereš, koji će biti uspešan? Pa prva i najbitnija stvar je da imate neki wow efekt, jer mi smo da imamo prodavnice i niko nije na Facebooku ušao, konkretno mi se reklamiramo na Facebooku, kad kažem na Facebooku, mislim ujedno i na Instagramu, paralelno.
Tako da niko nije na Facebooku otišao da kupi nešto, osim ovi naši što često idu tako na nekim, ne znam, šanerskim sajtovima ili gde već. Što kod nas nije slučaj, znači niko neće kupiti nešto na Facebooku. Mi iskačemo ljudima, oni nisu planirali da daju nikakav novac, znači mi njih moramo da impresioniramo tim snimkom koji oni vide, konkretno u prve 3 sekunde, to je ključan moment, da oni u prve 3 sekunde budu impresionirani i te 3 sekunde suštini smanjuje, taj period, taj interval gde mi hvatamo njihovu pažnju se smanjuje vremenom, jer pogotovo mladi imaju sve manje vremena, zapravo nemaju manje vremena nego manje živaca, valjda, i ovaj postoji sve, ne znam kako kažem, brži, sve se brže dešava i mnogo je kratak period u kojem mi moramo da im uhvatimo pažnju, da bismo im, pogotovo da bismo nešto prodali, kao to nije lako ni malo. Tako da postoji taj jedan levak kroz koji moraju da prođu od same reklame do sajta, da to sve izgleda onako lepo i nekako, kako kažem, da taj proces kupovine teče, da nije otežan. I pa je to, mislim, nadamo se samo najbolje, možemo da testiramo što više proizvoda. Što se tiče odabira proizvoda, druga stvar koju bih rekao je, recimo, mogućnost da se proda za više. Znači, vi možete imati gomilu jeftinih proizvoda, ali oni ne mogu da se prodaju za više, tako da ko ima oko i ko poznaje tržište, ko zna šta vredi više, to jest šta bi moglo da vredi više u nekoj drugoj zemlji, oni će najverovatnije namestiti novac sa tim proizvodom. Ali, kažem, sve se svodi na masovno testiranje. Onda me neko pita kako ovaj proizvod, da li će ovaj proizvod ići? Ne znam, znači ja da mogu da predvidim, ne bih testirao, tako da, kažem, masovno testiranje. Kada su u pitanju reklame samih proizvoda, da li si ti na početku sam pravio te reklame? I kako uopšte reklamiraš proizvode? Kako je to izgledalo na početku, a kako to sada izgleda? Jasno, pa sve sam radio sam, sad imam tim od 10 ljudi, koji, bukvalno svaka pozicija je pokrivena jednom osobom i to je tako jedna lepa ekipa, jedna dobro organizovana ekipa, ja kažem, znači, stvarno radimo kao sat, svako zna svoj posao i to već pola godine, godinu dana funkcionišem u tom broju i nemam ni jednu stvar na koju bih mogao da se požalim, tako da baš sam onako ponosan na tu ekipu i na taj tim ljudi. Što se tiče reklame sam radio sam kao i sve ostalo, znači to što sad radi 10 ljudi, radio sam sam jedno 4 godine i baš mi je onako, kažem, da sam i pregoreo i da mi treba jedan dug odmor. I sad sam nekako više pasivan, više mozga, manje radim, znači u operativi nisam već 6 meseci. Ideja je opet kao i sa samim biznisom da postoji ta neka skalabilnost, znači da imam što više ljudi u firmi kako bi mogli što više proizvoda da testiramo. I sad to testiranje i reklame, to mislim usko povezano, kao što odabiramo proizvod, tako ćemo odabrati pravu reklamu. Moramo testirati više proizvoda sa više različitih reklama, vidimo koja reklama radi. Ona koja radi, uložemo više novca u nju, ona koja ne radi, gasimo je. Ukratko je to. Također, jako bitno da testirati što je efikasnije. Znači, neko dođe, ne znam, prodaje kurs u Americi, znam se, mislim, kakav je standard tamo i nije bitno 100, 200, 500 dolara, manje više. Nekom je to ceo budžet ovde. Tako da ne mogu tako da bahato testiram, odnosno, trudio sam se da, to jest sam sam morao da nađem način da testiram što je efikasnije. Odnosno da potrošim što manje novca, da bih imao jasan znak da li je vreme da reklamu ugasim ili da je skaliram, odnosno da uložim još novca u isto. I to ujedno i objašnjam u svom kursu, naravno. A gde si na početku naučio ti da praviš reklame? Od čega si počeo? How to make ads. Opet to. Bukvalno, da, sve se svodi na to. Primetio sam da dosta ljudi ne zna da uči. Bukvalno ne zna i ljudi da uče i to je problem. Sramota je u ovom vremenu nešto ne znati. Stvarno je sramota. Mislim, nešto što ti je potrebno da ne znaš sad neku random informaciju, ali ako ti tako nešto treba, bukvalno ukucaš, nemoguće je da ne nađeš odgovor. Čak i ako ne piše, šanse su baš male da nešto ne piše ili da neko nije snimio nešto o tome, naći ćeš neku osobu koja će ti pomoći. Znači, da li će to biti forum, grupa ili nešto treće. A prethodno si pomenuo ulaganje od 100 evra, pa da li je to neki minimum sa kojim neki početnik treba da krene i da li misliš da svako danas može da se bavi dropshippingom? Pa kada sam vidio ko je sve napravio rezultat od polaznika, ja mislim da je sad već zaključeno da može svako, stvarno. Naravno, uslove da zna engleski. Što se tiče budžeta, ja sam donekle imao sreće, ali sam imao taj neki talenat za to. Jednostavno mi je kliknulo i meni je to tako sve bilo prirodno.
ta prodavnica bi možda i dan danas uspešno radila, na primjer, taj tip prodavnica, hoću kažem da nije bilo puno grešaka i nekako mi je sve prirodno išlo, imao sam smisla za to i onda je jednostavno, kažem, kliknulo, što kod mnogih nije slučaj. Tako da, što se tiče početnog budžeta, bar nekih 500 evra za da se čovjek oproba u tome. Znači da se oproba, da vidi da li je to za njega ili nije, jer to je biznis koji ima beskonačan potencijal i doslovno kažem beskonačan. Znači, kad imate lokal u koji ste uložili pola miliona evra i imate neki restoran, vi znate koji je limit tog biznisa. Ovde taj limit ne postoji. Znači, ja mogu da imam 10 prodaja dnevno, mogu da imam 10.000 prodaja dnevno. Mm. Tako da, podcenjuju ga ljudi što se tiče samog ulaganja. Onda bi htjeli sa baš malo para da izvuku što više. Ovi, ti čim kreneš tu da računaš da ću ovde dati 10 ili 15, to je već znak da to nije za tebe. Mislim da ti nije lagodno da uložiš. Ma da li objektivno možeš sada da sagledaš koliko je dropshipping razvijen u našoj zemlji, a koliko je bio razvijen u trenutku kada si ti počinjao sa tim? Da li da. Je sada mnogo lakše? Da, mislim, lako je bilo i tada realno to raditi i ući u tu priču, ukoliko ispunjavate ta dva uslova. Ali što se tiče broja ljudi koji su zainteresovani za dropshipping je sada porastao za jedno, ne znam, par hiljada procenata, ili u suštini ja sam znao možda par ljudi tada i to tek kada sam napravio neki rezultat sam upoznao dvoje, troje ljudi možda, koji dan danas znam, koji dan danas to rade, znači nije bila neka prolazna faza kod njih, a danas to se, ne znam, u desetinama hiljada ljudi se meri, tako da baš mi je drago onako da su ljudi osvešćeni i da duše dropshipping može koristiti kao ulaz, ja uvek kažem, znači nije to sad jedina stvar, nekome će bolje reći affiliate marketing, nekome će bolje reći kripto možda, ili nešto peto će izaći pa će onda to uhvatiti, možda će to biti YouTube, nebitno, ali da ljudi shvate moć te automatizacije o kojoj sam pričao na početku i skalabilnosti, gde vi možete u jednom momentu zarađivati novac da ne radite ništa, odnosno budete slobodni. I to je po meni najbitniji moment, posle tog momenta je sve sport. Znači, to je samo sport. Da li ćeš ti zaraditi više ili mnogo više, to je. A kada poradimo, na primjer, dropshipping sa nekim, da tako nazovemo, pipljivim biznisom, i kada govorimo o konkurenciji, kako bi uporedio konkurenciju u dropshippingu i u nekom tako običnijem biznisu? Pa, kod nas konkurencija gotovo da ne postoji. Zaista, gotovo da ne postoji. Nismo imali nikada problem kao i ovo su na konkurenti. Doduše, nikada nismo napravili neki uzbiljniji brand. To nam je sledeći cilj o kojem pričam iz dve godine, ali dobro. Pokušat ćemo da namestimo brand pa ćemo vidjeti, eto možda da do godine uspijem da ispričam nešto o tome ako budem ovde, ali za sad trenutno nismo imali nikakve problema sa konkurentima. A da li si na početku se plašio možda neuspeha i kako si se suočio sa tim ako jesi? Ne. Što se tiče neuspeha kao takvog, nikad nije bio opcija. Zaista nikad nisam osjećao kao da možeš da ne uspeš. Mogu da uspem malo ili da uspem puno sad. Ako ti kreneš sa 18 godina i posvetiš život čemu god, ti moraš znači u tome nešto uraditi. Nemoguće. Ja ne znam nikoga da kaže ja radim 5 godina, 10 godina nešto i ja od toga ne znam, ne mogu da živim ili jedino kradi baš pogrešno i mislim ima primjera koji ne žele da rade na tome, da unaprede to što rade i oni su odlučili da budu zaglavljeni i to ne pričam naravno dropshipping, pričam o čemu god bilo, ali ko radi na sebi i radi na biznisu ili kažem opet čime god se bavio, nakon 5 godina ti moraš imati nešto što je već stabilno i nešto što funkcioniše. Tako da, ja sam kod sebe to postavio drugačije. Kod nas je standard onako malo čudan i ljudi se zadovoljavaju, oni se možda i plaše čak da kažu da ih zanima nešto više, da žele više zbog osude drugih, jer misle da je to bahaćenje ili ne znam, da je lagodan život nešto strašno, kao da ti to kad podeliš s nekim pomislio bi da si, ne znam, možda pohlepan ili ne znam, jednostavno čudno je jako pričati o biznisu i o nekim visokim ciljevima na ovim prostorima. Mi nismo toliko, nemamo taj preduzetnički duh u sebi, mi smo više za neko snalaženje na nekom nižem nivou i onda čim se neko izdigne, odmah je to onako wow. Dosta je retko i baš bih volao eto da se aktiviramo, pogotovo mladi, ono tineđeri. Jako je bitno u tom momentu, u tom uzrastu da oni shvate da postoji nešto više, nešto bolje, i da se pronađu u bilo kojem od tih opcija. A s obzirom da si rekao da tebe manje više nije zanimalo mišljenje okoline, verujem da postoje ljudi koji možda donekle i zavise od tog mišljenja.
Kako bi ti poručio, šta bi rekao, kako bi posavetao nekog na početku ili nekog ko je već u tom biznisu da se bori sa osudama okoline, sa predrasudama? Pogotovo, eto, govoriš iz manjeg grada si došao, pa je... Eto, da. I svog nekog. Pa znaš kako, rezultati govore za sebe. Mm-hmm. Rezultati govore za sebe. Kako imaš neku ideju, ti onako naivno to podeliš sa svima oko sebe, misleći da će te oni podržati, da će biti srećni zbog tebe, da će biti neka pozitivna energija. Zapravo je to veoma negativna energija i jako je mali broj ljudi koji će te zaista podržati i biti srećni kada nešto uradiš ili biti tu da ti pomognu ako ne uradiš nešto, ako ti treba pomoć. Zaista budu tu za tebe. Tako da put preduzetnika je onako, ne znam kako kažem, baš trnovit i mnogo, mnogo puta se opečeš ponovo i ponovo i ponovo. Ja sam imao recimo zanimljivu situaciju kada sam objavio reklamu za svoj kurs koji je onako bio, reklama je bila onako malo i provokativna, ali bila je pun pogodak zaista, neverovatno jednostavno, reklama je imala brutalne rezultate. Bilo je dosta negativnih komentara, jer je to onako, da ne dužim puno, ali ne znam, imao sam razlupan telefon, pričao sam o nekim nenormalnim rezultatima i ljudi su mislili kako može neko ko ima takve rezultate i ko zarađuje takav novac da ima razlupan telefon. Jedna od stvari. I komentari su bili onako polu-polu, ali je bilo zaista jezive mržnje u komentarima i to meni nije jasno. Znači, neko ko je onako otvoren i ko nikoga ne mrzi, nisam mogao to da shvatim, nisam mogao da pređem preko toga i onda sam se ja konstantno raspravljao sa ljudima pokušavajući nešto da im objasnim, da ih, ne znam, pogotovo što te neko osudi da ti lažeš, na primjer da je to fake ili da si ti to, ne znam, prepravio u Photoshopu, a ti to nisi uradio i sad ti se postavljaš u poziciju da si ti njemu pravdaš. I to je trajalo par meseci, meni je to mnogo energije oduzelo. Ne mogu da objasnim koliko je to strašno kad vi ne radite ništa loša, neko toliko mržnje šalje prema vama. Nakon par meseci počeo sam samo neke tuzicere kad je nešto smiješno, recimo, da uskačem. Pa onda sledećih par meseci sam počeo da brišem sve loše komentare. I sada sam u stadijumu gde sam shvatio, suštini, ja sam i tada želeo to tako da radim, da ne moram da intervenišem sa ovima što komentarišu, ali nisam mogao to da istinski prihvatim, znači, mm-hmm. samo sam znao da je to ispravno. A sada sam istinski prihvatio to da ne postoji ni jedan komentar koji bi mogao da me iznervira ili da me natera da ja tu nešto odgovorim ili da ga obrišem čak. Znači, najodvratnije komentare nemam nikakvu potrebu da brišem, jer shvatio sam da su ti ljudi koji takve stvari pišu već dovoljno kažnjeni. Znači, on je sam sebe kaznio tim razmišljanjem. I to je to, ja tu ne, ja, zašto bi ja sad trošio svoju energiju ili bilo šta, ili ga mrzeo, ne daj Bože, zato što on meni nešto rekao, to je put koji nigde ne vodi. Tako da, mnogo mi je sada lakše i ne može to sad, neko će možda ovo čuti i pokušat će to da primeni, ali za to je stvarno potrebno vreme i mnogo, mnogo rade na sebi, baš mm-hmm. mnogo. U trenucima u kojima se sve to dešavalo, kada si prolazio kroz sve te faze, ko je bio tebi možda najveća podrška u svemu tome? Ko ti je pružao, ko te je motivisao najviše i koliko je motivacija bitna u ovom biznisu, a i u ostalim biznisima? Dobro, sad motivacija i podrška su različite stvari, mm-hmm. pa bih, ne mogu kažem, ista osoba ovaj podržala i motivisala. Moja majka je bila uvek tu da me podrži za sve tu, to nema šta i niko ne može ni da priđe tome. Ali što se tiče motivacije, birao sam razne ljude koji su uspešni u svojim poslovima. Znači, čime god se neko bavi, ako radi, ako da svoj maksimum i postigne neki rezultat, on će uvijek imati nešto pametno da ti kaže. I ti ako si dovoljno, ne znam kako kažem, željan da naučiš, da pitaš nekoga, da bukvalno pitaš čoveka kako si ti to uradio, da bi mi pomogao. I mnogi bi pomislili možda ne bi, možda će ga smarati, ali jako je mali broj ljudi koji to uradi. Znači, meni nikad niko nije prišao i zaista rekao je, vidi, odlučio sam, time ću se baviti, pomozi mi, sve nekako onako na pola. Znači, kao, ja sam nešto gledao, ali možeš ti da mi daš neki savjet, znači da neko reši, da kaže, brate, doći ću ti ispred kuće, ću ti biti svaki dan, ono, a ne znam, ne kažem, znači, ja da ništa nisam znao i da sam imao takvu neku osobu, ja bih mu došao u kuću i rekao, brate, praću ti auto, praću ti sudove, čistit ću ti kuću, samo mi nauči, uputi me u svijet, znači, gotovo, ja sam bio rešen. Nikad nisam video da je iko bio približno motivisan koliko sam ja bio motivisan. I onda je to baš onako proporcionalno sa rezultatima koje sam postigao. I mislim da je to ključ uopšte u samom uspehu. Po tvojom mišljenju, šta bi bila možda i najznačajnija karika u dropshippingu? Da li je to znanje, novac za ulaganje, upornost ili ako nekako sve bitno, da li možda možeš na neki način da rangiraš?
Ili nešto što nisam rekla da dodaš. Da, postoji par elementa koji jednostavno su esencijalni, to je naravno taj budžet. Znači ti možda budeš i pametan i da ti klikni sve, ali ti ako imaš, ne znam, 10 evra budžeta, ti ne možeš jednostavno to da uradiš. Kažem, ja sam donekle imao i sreće, ali sam posle uspeh ponovio, pa sam dokazao da ipak znam šta radim. Ali možda neko neće iz prvog uspeti, možda će neko morate testirati 20 proizvoda, neko 5, neko 50, dok ne počne da obraće taj novac i da dođe do tog prvog vinara, pošto vinarima zovemo proizvode koji su profitabilni. I to može, kažem, biti 5 ili 50 proizvod. Tako da budžet je neophodan, neophodna je upornost, opet kažem, da neko stigne do 50. proizvoda, a ne odustane na 49. To je opet poprilično teško i u glavi jednostavno da ti toliko izguraš, da budeš toliko uporan, a opet i financijski teško ispratiti i vremenski, doduše to zahteva, pogotovo kad si ti početnik pa ne znaš baš šta radiš dok se ti pohvataš, nije lako. Tako da eto, tih par stvari mislim da su neophodne. Ne znam sad da li imaš nešto, vjerojatno, ok, velika želja da uspeš i sve to po strani, ali kažem, ovo je onako esencijalno baš. A kada pričamo o upornosti, da li ima neki trenutak u tvojoj karijeri da si ti ponosan na njega kada nisi odustao, doživio si neki možda mali neuspeh i prosto si rešio da ćeš nastaviti dalje, da se baviš bez obzira na to? Da, pa bilo ih je puno i oni su onako malo bukvalno ostavili traumu na meni, zato što tamo misliš da si sve uradio kako treba i ne znam, obrišati se prodavnica, obrišati ta platforma na kojoj si napravio prodavnicu preko noći bez ikakvog objašnjenja, ti od toga živiš, plaćaš ljude koji ti pomažu. Jednostavno si u nekoj bezizlaznoj situaciji koji si također bespomoćan, totalno si bespomoćan i ostiš kako na tebe gledaju kao na jednog mrava u 10 miliona korisnika i jednostavno ne obraćaju pažnju na tebe. Tako da preći preko tih nekih stvari mnogo je teško, pogotovo kad nisi kriv, jer ti ako oni ne moraju da imaju neki dobar razlog da bi tako nešto radili, da bi ti srušili reklamu, da bi jednostavno previše ljudi ne mogu svakom da se posvete. Onda ti ako jednostavno nemaš sreće, dosta loše ćeš proći. Ja sam pao bukvalno gde god sam mogao pasti. Znači na svakom, ali bukvalno na svakom koraku gde god je moglo se zapne, ja sam tu zapeo. I samo sam govorio, sve kockice će se poklopiti pre ili kasnije. Samo je pitanje vremena, jer jednostavno moraju. Znači, ići ćemo redom i da vidimo koliko može padova da se desi. Stvarno su se poklopile pre nekih pola godine i sad sve ide kako treba. Nadam se da će tako i ostati. Kažem, puno elemenata i puno tih karika koje je dovoljno samo jednom da pukne da ne bi funkcionisalo. Jasno. E sad, s obzirom da konstantno pričaju, možda si predugo provlači ova priča, da dropshipping polako ide u zaborav i da prosto možda na neki način više nije isplativ. Kako ti komentarišeš to i koje je neko tvoje mišljenje, koliko brzo može da se napreduje u ovom biznisu? To je taj, ok, da počnemo od početka, od koliko je teško, da li umire. Mislim da rezultati mene, odnosno mog tima i mene i mojih prijatelja koji se bave dropshippingom definitivno govore drugačije. Također rezultati polaznika koje gledam, koje mi šalju, koje ja kačem javno. Mislim da jeste teže nego pre, ali nije nemoguće. Također ne postoji neprofitabilan biznis. Znači, ne postoji. Da li ćeš da radiš rudarenje Bitcoina ili Ethereuma, da li ćeš raditi dropshipping, da li ćeš raditi, ja kažem, affiliate, YouTube, samo treba raditi na pravi način. I procenat uspešnih je donekle u svim tim poljima sličan. Obično je to jedan mali broj ljudi koji se izdvoji, koji je spreman da ono, kaže, ja živim za ovo, da napravim nešto i tu rezultati ne mogu da omanu, kao što sam već rekao. Još nešto si me pitala na... Mislim da je bilo oko toga šta ti misliš koliko brzo treba da se napredi. Tako je, skalabilnost. Što se tiče skalabilnosti, ako imate reklamu koja troši $10 i imate prometa 30, na proizvod ćete dati recimo 10, odnosno ukupno imate $20 troška na $30 prometa i imate $10 profita tu. Šta je moć skalabilnosti? Znači vi sad imate $10 dnevnog budžeta na toj reklami i vi ćete umjesto 10 ukucati 50. I vi ćete zarađivati možda ne 5 puta više, ali recimo 3 puta više, jer je opet kad se skalira onda su zbog Facebookovog algoritma, sad da ne idemo u tehnikalije, nije baš proporcionalna zarada, ali će se definitivno povećati. Znači vi ste jednim klikom povećali profitabilnu reklamu i najvjerojatnije skalirali tog vinara koji posle može da traje mjesecima, možda i čak i godinu dana. Da li je ova situacija sa koronom uticala na tvoj posao? I ako jeste, na koji način? Da, uticala je pozitivno, jer mnogo više, da, mnogo prodaja imamo, pogotovo na zapadu, u Americi konkretno.
Ljudi sede kod kuće, ne rade ništa, lockdown onikad je bio, uticalo je konkretno na dva načina, dok je bio taj lockdown, pogotovo mnogo više ljudi je bilo na društvenim mrežama i mnogo više samim tim bilo mjesta da se reklama prikaže. I cena reklame je padala konstantno, tako da mi smo zbog toga bili u mnogo većem plusu nego inače, a sam taj lockdown i nemogućnost ljudi da kupuju stvari van je njih dovela u situaciju da kupuju online. I onda smo imali više prodaja, jeftinija reklama i tako da dobro je utjecalo definitivno na nas. Pomenuo si Instagram i Facebook, da li možeš da izdvojiš možda gde reklama bolje prolazi ili to zavisi od ciljne grupe možda koje želiš da plasiraš proizvod? Podjednako. To baš nema nikakve veze. Znači, ne postoji neko magično mjesto gdje će ti prikazati da su tu najbolji, gdje će to najbolje proći proizvod. Ali sad, recimo, se dešava neki update sa iOS-om, odnosno iPhone-ima, tako da ih zaokružim, gdje oni dosta brinu sad da li zaista je to tako ili ne, vidjet ćemo u praksi, uskoro će se primijeniti. Da daju limitiran, odnosno redukovan broj informacija o svojim korisnicima, odnosno ljudima koji pretražuju društvene mreže ili su na Google ili nekom drugom browseru. Sve manje informacije će biti deljeno sa Facebookom. Mm-hmm. I tako da je Facebook došao u taj neki mini rat sa njima i vidjet ćemo kako će to uticati, da li ćemo morati se prebaciti možda na Android ili nešto drugo. Tako da, to je jako bitno da kako se sve mijenja, moramo i mi da se mijenjamo, tako da ne postoji jedna formula koju ćeš ti uhvatiti i držati se za nju 10 godina. Znači, moraš konstantno da pratiš šta se dešava, ne možeš da se isključiš. Znači da od bitnih karika dodamo i fleksibilnost. Da, definitivno, fleksibilnost i to je da pratiš trendove, da vidiš šta se dešava. Imam jedno sada pitanje, možda će tvoj odgovor biti više subjektivan, ali po tvom mišljenju, da li je profitabilniji dropshipping ili možda bavljanje kriptovalutama? Pa mislim da nema smisla porediti, ja se bavim sa oba. Zašto bi se limitirali na jednom? Znači, kod kriptovaluta, ako ne radite day trading gdje treba da imate 3 ekrana i 28 sati dnevno od koliko ih ima, znači bukvalno vam je dan malo, onda ste definitivno u problemu, ali ako, kažem, ne radite to, ako kupite, jednostavno, ne znam, hoćete da uložite novac koji zaradite iz dropshippinga u Bitcoin ili neku drugu valutu, zašto ne biste to uradili? I za kraj imam pitanje, da li imaš možda neki savjet za početnike, odnosno da li nešto imaš što bi volio da kada si ti počinjao da ti je neko rekao, neki hint? Da. Pa, mislim, ono je baš kliše, što kažu, moguće, onako možda zamisliš, možeš i da osvoriš, baš je onako teški kliše, ali baš istina. Znači, vremena sam, pogotovo u početku sam kao, ma daj, šta vi poznati pričaju tu neke, znaš, kao sve je moguće, bla, bla, bla. I kako sam sve više o tome razmišljao i više bio u kontaktu s uspješnim ljudima, zaista je tako, niko nije to slučajno uradio. Znači, imao si vrlo jasan plan, što kažu, da bi nacrtao liniju, moraš da je zamisliš prvo, tako i sa ovim. Moraš da znaš šta želiš i šta ne želiš. Izmeš papir, napišeš šta želiš, šta ne želiš i škrabaš opcije, vidiš šta ima smisla, šta nema smisla za tebe i za tebe u budućnosti. Jasno. Aleksandre, hvala ti na ovom razgovoru. Hvala ti što si danas došao ovdje. Nadam se da ćeš uspjeti u tom cilju, pa eto sljedeće godine, ukoliko bude prilike, da čujemo nešto više i o tome. O brendu budući, možeš da govorimo.